3 stvari koje ne bi trebao raditi kao igrač lokalnog nogometa. Idemo odmah. 1. Provjeravati teren prije tekme. Kao da ti igra ulogu kakav je teren, kao mokar, suh, da vidiš. Pa imaš svejedno krampone, tak da nije ti to baš nešto. A ono krilo će te i onako pretrčat, tak da nemaš tu kaj. 2. Tražit gajbu za svaku priliku. Suigrač da prvi gol, ide gajba. Duguješ gajbu. Suigrač ima rođendan, duguješ gajbu. Suigrač ima nove kopačke, vidi ga, gajba. Daj stari, smiri se, mislim, kupi si sam gajbu i izbi se, mislim, ne treba te drugi čast. 3. Zajebavati juniore. Nisi smiješan, samo ispadaš seljak, a klinci te se onako boje. Dodat će ti loptu samo zato jer te se boje, a svakako ćeš im srat, tak da nema spasa. Mislim, budi malo više suportiv, nisi Pavel Nedved. I bonus za vas 4. Tražiš doktora medicinski sprej za svaku sitnicu. Alo, stakleni. Uzimaš doktoru sprej, ko će to platiti? Neće ti to pomoć, mislim, strgat ćeš nogu u idućem duelu. Možda da razmisliš o prelasku na ogradu, a? Pomalo.